Htjela sam da malo prvo sam snimila ovaj video za otvaranje AOM paketa i hoću samo da vam predstavim jedan AOM proizvod, znači da samo kratko da popričam o tome, a to je ovaj Naturals Peach & Cotton Essential Balm koji je, ja ne znam, fantastičan, fantastična stvar i prvo tako da vam ispričam jednu priču. Znači ja sam tip osobe koja imam ekstremno suhu kožu i to, pogotovo to važi za moje usne. Ja ceo život, znači ceo život koristim Labello i bukvalno isprobala sam tokom godina, sam probala sva moguće Labella i sve moguće masti za usne i šta ja znam. I uvijek sam koristila onaj plavi klasik Labello, onako onaj old school plavi Labello. Bez ikakvih onih, ne znam, trešnje, višnje i ne znam ja šta. Zato što to je najmasniji onaj pravi Labello koji je jedini uspeo da mi nekako održava usne hidratantne i da budu okej. Sve dok nisam upoznala ovaj proizvod koji sam sasvim slučajno naručila iz Avona, ono skroz, onako, ajde da vidim baš šta je. Predivno miriše, zaljubit ćete se ovaj miris odmah, znači. Ova mala stvarčica košta 200 dinara, znači 200 dinara, jako, jako je jeftina. A toliko je dobra stvar, ja sam to uzela u stvari da bi kao mazala laktove, da mi ova koža ovde bude meka. I zato sam naručila to kao ajde da probam i šta ja znam. Međutim, kad sam ja to probala, kad sam ja skontala kako je to dobra stvar, naravno da sam isprobala na usnama odmah, jel to mi je ono palo na pamet. Znači imala sam, i to je baš bilo se tako zadesilo, da, a inače to je Labello klasik koji sam jako koristila, mi nikad nije bio ono kao full on sada mi ono kao bude, da mi usne budu ne znam kako je to, nego prosto samo mi održava tu hidratantnost i kao da mi ne bude ono, sad baš da mi curi krv i da mi otpada koža, šta ja znam, znači do te mere su mi suve usne. I baš se tako zadesilo da su mi se nešto bile uništile usne ono u roku od par dana, pošto ono kao jednom ako ne namažem Labello, jel, u toku dana ili preko noći da to ono, znači radijator i sve unište se usne. I tako se desilo i onda sam u to vrijeme sam ove bila naručila i kao ajde isprobaću, nisam imala Labello i stavim ja to na usne. Znači ujutro kad sam ustala sljedeći dan, usne su mi bile ono kao laša sa ono pufnica hidratantnosti, znači nisam mogla da verujem, nisam mogla da verujem da je to od ovog balzama i da je ovaj balzam toliko jak i toliko dobar. I znači bukvalno misliš kao mala teglica, ali znači ovo ti traje nekoliko mjeseci, bukvalno više. Znači staviš samo malo onako na prst, tek malo zato što je jako gust i jako je ovaj debeo, thick, ono ne znam kako da kažem. Jo, fantastično. I namažete i to je dovoljno da se stavlja samo preko noći. Znači prejak je da ga stavljaš na svakih 5 minuta u toku dana jer ono imaš taj osjećaj na ustima jako debeo i prosto ne, mislim meni je neprijatno da jedem ili da pijem ili šta znam. Mada nema neki ukus gadan i to nema nikakav ukus, ali samo imate taj jedan oko osjećaj debelog sloja na ustima. Tako da preko dana ne. Ali je dovoljno, ja sad preko dana ne koristim ušte ništa, znači odavno već ne koristim Labello što je za mene ono kao wow, ja ono rodila sam se s Labello, znači buku. Tako da znači uveče pre nego što odete spavate namažete jedan tanak sloj i super bi bilo kad biste utrljali i sa strane malo, znači preko linije usana i ove sitne, sitne porice, to je jako, jako dobro, pogotovo ovde sa strane. Da se to isto ishidrira i da se ta koža podmladi i da bude nahranjena. Stvarno, znači ono ultra, ultra preporučujem ovaj mali balzam. Imaju ovakav i od meda, ali nisam taj koristila, ne znam što mi to ne privlačno. Ovo mi je baš super kao... Breskva, ili je to kajsi ili breskva, nemam pojma, i koton. Znači, fantastična, fantastična stvar. I odkad kažem, odkad sam ovo počela koristiti, možete više da kupujem Labello i koje mi je ovako bilo slabo. Ovo je prava stvar, znači svima vam preporučujem da naručite ovaj balzam i da ga probate, sigurno ćete biti zadovoljni. Da, i ovo je isto super stvar, ne znam da ste to probali nekad, recimo zimi, kada vam ispuca nos ili kada imate grip i šta, znači to isto možete da namažete. Ali ja ne mogu da to bukvalno preko
noći se isceli koža, ono skroz se ono revitalizuje, kao neki egipatski eliksir, nemam pojma. Stvarno je fantastičan. I to bi bilo to. Ljubim vas puno. Ćao!